Predstavnici Rarisa i opštine Kladovo predstavili su finalnu verziju strateškog plana održive mobilnosti u turizmu u opštine Kladovo. Taj dokument unaprediće mogućnost da se turisti i meštani u regionu Đerdapa kreću onim vidovima transporta koji imaju minimalni negativni uticaj na životnu sredinu, kazao je Vladan Jeremić, direktor Regionalne agencije za razvoj Istočne Srbije, i dodao. Ovo je ključni dokument koji jednoj opštini može da pomogne da se bavi održivom mobilnošću, znači svetskim trendom danas, zato što turisti danas žele da poštuju životnu sredinu na različite načine, oni žele da dođu u čistu, zaštićenu životnu sredinu, a turisti su danas, pogotovo ovih zapadnih zemalja, potpuno svesni da treba i oni svojim ponašanjem da se prilagode toj životnoj sredini, da je poštuju, da je ne zagađuju, i zato je taj svetski trend da se sve više dolazi javnim prevozom, biciklama i tome slično. I Kladovo će biti prva opština u Srbiji koja će dobiti strateški plan razvoja održive mobilnosti, ne samo za Kladovo, već za širi region Đerdapa, zato što Kladovo predstavlja jedan centar za ceo region Đerdapa. Njegov značaj je utoliko veći jer Đerdapska klisura i sve što nacionalni park sa sobom nosi traži da ima jednog jakog igrača na čelu te priče, a to je upravo opština Kladovo sa svojim turističkim potencijalima i sa svim onim što radi u turizmu. Strateški plan održive mobilnosti u turizmu za opštinu Kladovo je planski dokument lokalne zajednice i predstavlja osnovu za implementaciju mera unapređenja održive mobilnosti. Ovaj plan ima 4 glavna dela, to su pre svega jedna analiza stanja, tu je vizija održive mobilnosti, tu su mere za unapređenje te mobilnosti i tu je plan implementacije. To su njegovi sastavni delovi i ono što je posebno važno i o čemu smo danas najviše pričali ovde u opštini su upravo te mere za implementaciju, zato što su ove mere koncipirane na takav način da svaka od tih mera može da se izvede u jedan samostalni projekat za sutra kada bude trebalo i kada se budu pojavile mogućnosti finansiranja. Na sastanku u Kladovu predsednik privremenog organa opštine Kladovo Milisav Ratopekić potpisao je viziju održive mobilnosti u turizmu u regionu Dunava. Ovaj dokument održiva vizije mobilnosti je do sada potpisalo 67 različitih institucija, opština i drugih organizacija duž celog toka Dunava od izvora do ušća. I njegova suština je da pokaže da jedna, u ovom slučaju lokalna samouprava, kako je Kladovo, želi da se bavi aktivno i da bude aktivan činilac u poboljšanju održive mobilnosti, odnosno da omogući da turisti pa i građani što manje zagađaju životnu sredinu kada se prevoze pre svega zbog turističkih svrha. Ja ću biti slobodan da pročitam ovu viziju koja je cilj razvoja regiona Dunava, koje pruža socijalno, pravedno, ekonomski održivi, ekološko prihvatljivu i zdravu mobilnost za sve turiste i građane u regionu, tako što će razvijati multimodalna i efektna transportna sredstva. Ovu viziju, kao što sam rekao, potpisao niz opština duž Dunava i danas Kladovo postaje 68. potpisnik ovog međunarodnog sporazuma. Strateški plan mobilnosti u turizmu za opštinu Kladovo izrađen je u okviru projekta Transdenjub Biseri Dunava, mreža za održivi transport duž Dunava koji se realizuje u okviru Dunavskog programa, a finansira ga Evropska unija. Projekat vodi Austrijska agencija za zaštitu životne sredine, u njemu učestvuje 15 organizacija iz 9 zemalja. Strateški partneri iz Srbije su Ministarstvo za zaštitu životne sredine, RARIS i opština Kladovo.